kad smo krenuli, posle 50 kilometara sam počeo da obilazim, ali po njih 3, 4, 5, možda i 20 takmičara sam prošao. Međutim, ne znam koji kilometar je to moglo da bude, oko 70 kilometara spao sam u neku rupu. Takvu rupu sam pao da nisam video da li ima apsolutno šanse ja sam da to rešim, da izvučem motor. Međutim, mogao sam i tu sam izgubio jedno 15 minuta, već sam mislio da morat ću Kamaza ili nekog, ili Sala i Balaža ili nekog da sačekam sa automobilom jer da me izvuču sa sajlom jer sam nisam mogao nikako da rešim. Ali nisam samo ja danas bio u takvoj situaciji, više takmičara još je uvek na stazi u takvim situacijama. Staza je bila dosta teška, bilo je puno peska, bilo je feš, znači nenormalna velika prašina i velike bregove smo morali, dinske bregove da pređemo, baš velike dine. Možda sam pao 2 puta, ali ništa posebno, to je zbog toga što prednji točak, jako je meka pesak i malo sam uhvatim prednju kočnicu, apsolutno me baci katapult preko volana.